Ja sam Maja Vuković, osnivač i client service direktor marketinške agencije New Wave Designs. Mi u agenciji i u kreativnoj industriji verujemo u ideje, u snagu ideja i to da nema granica i da je sve ostvarivo. Kako biste i vi ostvarili svoje snove, potrebno je ne samo da verujete, već da budete spremni i dovoljno odvažni da se upustite u nepoznato, da pratite promene i zahteve savremenog tržišta i da imate podršku od ljudi koji vam mogu pružiti potrebno znanje i veštine. Ja sam na MBA programu kod Truli poslovne škole stekla jedno novo samopouzdanje, čitav niz veština koje su mi pomogle u svakodnevnom radu i unapređenju posla, ali najvrednije od svega stekla sam nove prijatelje i jednu porodicu ljudi koja razmišlja na način kao i ja, koji su dovoljno smeli i odvažni da se ne plaše izazova i promena i uvek su tu da mi pruže podršku i posavetuju me. Ja sam Kotrulija Luna.